Pada snijeg, Leo, pada snijeg. Pada snijeg, Leo, vidi kako pada. Vidi kako pada, kofaj, kofaj tu snijeg, kofaj, kofaj, šta je to? Šta je to, Leo? A? Da jedeš snijeg, da vidi. Vidi ga, vidi ga, vidi ga, vidi ga. Opa! Amo idemo, pada, brzo, aj. Amo brzo, ajde, piči.